Retko ko u Srbiji ne zna kako izgleda tradicionalna pirotska šara na ćilimu, ali do pre desetak godina tu šaru smo uglavnom na ćilimima mogli da vidimo i oni su stajali u nekim škrinjama, a onda su došle smelije modne dizajnerke, među njima i naša današnja gošća Silvana Tošić, koja je upravo ovu tradicionalnu šaru preselila na svakodnevne odevne kombinacije. Silvana, dobar dan i dobrodošli u 15 minuta. Hvala vam na pozivu. Evo, hvala što ste nas ugostili da o ovoj lepoj temi govorimo u tradicionalnom pirotskom okruženju koje prepoznaju ljudi širom Srbije. Upravo smo ovde u muzeju Ponišavlja i ovo je specifičan ambijent, jer sajde prvo to onako da predstavimo gledaocima koji prepoznaju gde se nalazimo, ovdje su se snimali čuveni srpski filmovi. Tako je. Ovo je muzej Ponišavlja, je smešten u ovoj kući. Inače, ovo je kuća poznatog pirotskog trgovca Hrista Jovanovića, poznati kao Mali Rista. Kuća je iz sredine 19. veka i predstavlja, kao što vidite, izuzetnu ambijentalnu celinu, jedan sigurno od najlepših delova Pirota i kulturno-istorijski spomenik, svakako kao i srednjovekovna pirotska tvrđava koja je iz druge polovine 14. veka. Ja mislim da je to nešto najlepši ambijent, ne računam Kej pored Nišave, ali što se tiče nekog kulturno-istorijskog nasleđa, mislim da je to nešto najlepše u Pirotu i meni svakako najdrže. I pomenuli ste filmove, da, upravo u ovom dvorištu je gazda Ivko slavio tri dana slavu. Ovde su sedeli naši poznati glumci, snimljeni ovde i film Zona Zamfirova 1. To je veliki procenat filma, ja ne znam tačno, ne mogu da kažem da li 60%, 70%, 80%, svi smo tu gledali, grad je živeo kada se snimao film, kasnije i Zona Zamfirova drugi deo. Ali moram da kažem, i ova kuća takođe, Malog Riste, odnosno Muzej Ponišavlja, snimalo se najpre i serije Vukaradžić. To je neka hronologija, a na tvrđavi Boj na Kosovu neki kadrovi. Zaista velika dela. Evo, mi ćemo danas da govorimo o takođe umetničkim delima, ali o jednoj onako savremenoj modi. Šaru pirotskog ćilima, kao što možemo da vidimo i na vašoj bluzi i na modelima koji su izloženi, vi zvanično 6 godina prenosite na odevne kombinacije. Tako je, zvanično 6 godina, prva modna revija i upravo prvo predstavljanje javno ovoga što ja radim je 2016. jula meseca je bila prva modna revija. I mogu reći da je bio jedan svojevrsni i kulturni i emotivni šok, jer je na reviji pola publike plakalo. Zato što je neko, kao što ste rekli, setio se da ove fenomenalne pirotske ćilime, koji su jedinstveni u svetu, iznese iz ormara, iz škrinja, ne znam, podigne sa poda, jer ja mislim da svaka kuća u Pirotu ima neki svoj ćilim. I to nije samo vrednost u smislu novca, jer to se ne može platiti novcem. To su neke emotivne stvari. Ja imam jedan ćilim koji vučem stalno sa sobom. Moja pokojna baka Dušanka je bila ćilimarka. Ona me je upravo i uvela, da tako kažem, u taj svet tradicije i zarazila tim pirotskim šarama, jer me čuvala kao dete, dok sam bila, tako da je meni prva igračka bila tupica, to je alatka kojom se tka ćilim i razboj, tako da jednostavno od kako sam se rodila ja gledam pirotske šare. Pa da li ste možda želeli ovim kreacijama da sačuvate tu pirotsku šaru, jer možda ćilimarstvo polako onako već ne može da opstane u ovim modernim vremenima? Ako pričamo o ćilimarstvu, trebaće nam, bojim se, mnogo puta po 15 minuta, pa da sada pričamo malo o ovom savremenom delu. Tako je, nažalost, ćilimarstvo je neka druga tema, vrlo složena i kompleksna, a što se tiče moje ideje, jeste bilo da šare pirotskog ćilima oživim na jedan moderan način. Svi kažu to spoj tradicije i modernog. Jeste, ali znate kako, kada čitavog života gledate te šare, ja sam čitavog života želela da nekako obučem ćilim.
To je bila moja prvobitna ideja. I pošto nije bilo nekoga ko bi mi ispunio tu želju, ja sam rekla, dobro, ako već toliko želiš, obući ćeš ćilim. I moram da kažem, evo ovaj ćilim kaput ovde, on je otprilike nekih možda 70% napravljen od pravog ćilima, starog nekih 90-a godina, to je šara sofra u pitanju i to je ćilim moje bake. To je ćilim moje bake, koji je ona tkala pre, kažem, nekih 90-a godina i sa mojim timom sa kojim radim, mi smo isekli taj ćilim. Velika je odgovornost bila, boga mi, nije bilo lako odlučiti se na takav potez, ali vredelo je. Pa, a recite mi, ova šara sofra, ona je jedna od najpoznatijih šara. Jedna od najpoznatijih, pored, da, evo ovde je vidite na mojoj bluzi, to je jedna od najstarijih šara, inače kažu, da ih ima negdje kod Maje Inka i tako dalje, jedna univerzalna šara, ali veoma česta u pirotskom ćilimu. Na pirotskom ćilimu, ne znam da li tu imamo kornjače, mislim da ne, imamo jednu na torbi, koja takođe označava sreću, dugovečnost, sofra, jednu mudrost u pregovorima, napredak. Tako da, u principu, sve šare imaju značenja. Mislim da generalno šare pirotskog ćilima imaju jednu fantastičnu energiju, i da je pirotski ćilim možda zbog toga jedinstven što kada vi uđete u jednu prostoriju prosto ne možete, a da ne primetite te šare, verovatno zbog te energije. Silvana, ko naručuje uglavnom? To je sada jedan drugi deo koji se tiče, da kažem, ekonomije i tako. Pa mogu da se pohvalim da evo sada za ovih 6-7 godina, da kažem 6 godina javnog predstavljanja, interesantno, to su Piroćanci van Pirota, nostalgičari, koji žele da imaju, evo, deo svog nasleđa, tamo gde žive po belom svetu. Zatim, pa, poznati glumci i političari i diplomate i strane i domaće, muzičari takođe. A ljudi van Pirota, jer je zanimljiva šara. Da, da, ljudi van Pirota, da, recimo u Beogradu, pa i po regionu. Nema pravila zaista, imam neke primjerke u Kanadi, u Australiji, po Evropi. Evo, malo pa ste rekli kako ste ćilim vaše bake preradili u kaput i su vam se javljali nakon toga ljudi sa svojim komadima da su tražili da im napravite neke kreacije? Mislim da što se tiče konkretno ćilima niko nije hteo, valjda niko nije smeo to da uradi. Jer znate kako da isečete jednu takvu retkost, ne samo, rekla sam, zbog novca. To su emotivne stvari, da vi isečete ćilim vaše bake. Ali sam ja bila presrećena kada sam, nije taj u pitanju jedan žuti ćilim, prvi ćilim kaput, koji sam napravila namenski za Paris Fashion 2019. godine. Imali smo jedan fotosession ispred Eiffelove kule pre modne revije i ja sam bila presrećena i rekla sam, dobro, Nano, jel vidiš gde je ćilim ispred Eiffelove kule? Bilo je jako emotivno. Jeste očekivali da ćete pirotsku šaru na motivima garderobe predstavljati u Parizu? Ja sam znala od početka šta ja imam u rukama. Nisam možda razmišljala da će tako brzo da stignem do Pariza. To je bilo 2016. godine prva modna revija u Pirotu, zatim 2017. takođe u Pirotu, 2018. je već usledio poziv za Srbija Fashion Week i onda su me tamo videli ljudi iz sveta mode i tako sam stigla do Pariza 2019. I onda su usledili naravno još mnogi pozivi, međutim korona je tu zaustavila. Ali onako sada je u svetu moderno neko društveno odgovorno predstavljanje, pa više nemamo onako samo XS modele, nego imamo i onako žene, što se kaže, od krvi i mesa. Vi ste to onako još ranije počeli na vašim modnim revijima, vi ste imali malo drugačije manekene i manekenke, što se kaže. Moj koncept jeste drugačiji. Ja u principu nisam sebe svrstavala u neku modu, ali kad su ljudi već rekli da je to moda, pa makar i tradicionalna, ja sam videla način, ako je to način da ja promovišem i pirotske šare i Pirot i ovo što radim, ja sam rekla u redu, onda ću da idem tim putem. Uopšte nije problem. Da li se ja tamo uklapala ili ne, verovatno jesam različita u odnosu na druge, ali opet je to originalno i vrlo zanimljivo ljudima i ovde u Srbiji, a u svetu da vam ne pričam. U svetu je zaista bilo oduševljenje, ja sam očekivala u Parizu. Ili će biti fijasko, ili će biti zaista oduševljenje, bilo je ovo drugo, sreću. Nakon Pariza bilo je još značajnih revija.
Kažem, nakon Pari, to je bilo marta 2019. Bilo je nekih manjih predstavljanja po Srbiji i onda je bilo planova, recimo, za Beograd, za jedno veliko predstavljanje. Međutim, to je bilo baš u vreme korone i onda je tu sve stalo. Bilo je još jedno predstavljanje na oktobra meseca prošle godine, Torino Fashion Week, ali online digital zbog situacije. Tako da ja se nadam da ćemo se opet svi vratiti ovako uživo, da, jer ipak je taj osjećaj kada vidite izraz lica publike ili tako nešto, zaista je to nešto neprocenjivo. Koliko je unapred potrebno da vam poruču? Ono što smo videli na sajtu je da su tu neke specifične haljine koje mogu da podsećaju i na venčanice, pa pretpostavljam da je veliki broj devojaka koje želi da na svojoj haljini na venčanju ima šaru pirotskog ćilima. U principu ja ne radim klasičan način naručivanja. Znači, odradim uglavnom, ovo što radim uglavnom je to po jedan komad. Ne zato što smatram da to mora da bude unikat. Šara ima dovoljno, inspiracije ima dovoljno, nego jednostavno ja tako želim. Ja sam tako odlučila na početku jer imam mnogo načina i mnogo šara i mnogo inspiracije za ubuduće. Tako da u principu, pa ne znam, možda tunike, haljine, nema pravila, ali ono što ste me pitali, a nisam vam odgovorila, nemam klasične manekene, možda jednu imam jednu manekenku, devojku koja je od srednje škole sa mnom, od početka predstavljanja, Sanja Janković, ona jeste i profesionalna manekenka, ima veze sa dizajnom. Ona je, da kažem, tako jedina profesionalna. Ostalo, uvek imam goste manekene. Da li su to novinarke, da li su to uspešni piroćanci iz bilo kog segmenta. To su bili i sportisti uspešni, i ugostitelji, i pevači, i muzičari, i sportisti, svi oni koji su eto, proslavili Pirot u svetu. Imali ste i matičarke manekenke. E, ono što je meni jako drago, da smo još 2017. naravno zahvaljujući gradu Pirotu i upravi grada Pirota, matičarke su same došle na ideju kada je trebalo da im se sašije nova službena odeća. Pitale su onako stidljivo, da li mi smemo nešto predložimo. Mi bismo voleli da nosimo haljine na venčanju sa šarama pirotskog ćilima, pa da nam kao, eto, Silvana to odradi. Odradili smo tada crvene haljine sa šarom Sofra. To je ova šara, a prošle godine smo uradili i te duge haljine, samo što je u pitanju šara kraljičin rukav. Tako da sada imaju dve kombinacije i ljudi su oduševljeni, ima tu raznih anegdota, to bi mogle one da vam pričaju. Jedna je, imam fotografiju sa staroplaninskog vodopoda Tupavica, gde je ona bila u toj haljini, mislim, matičarka i venčala je ljude. Evo, čuli smo, matičarke nosile vaše kreacije i nose ih tokom te ceremonije venčavanja, ali eto, imali ste tu priliku da sa sličnim šarama obučete i roditelje, odnosno roditelji i decu, je li tako, na vašoj poslednjoj reviji? Da, svaki put se trudim da bude nešto zanimljivo, da, rekoh malo čas, nemam klasične manekene. Pirotske šare, pirotski ćilim pripadaju svima. Najpre, da kažem, i piroćancima, naravno, koji su ovdje. Zato svi mogu to da nose i nikada mi nije bilo na pamet palo da sad ja moram da imam neke vitke, visoke manekenke. Lepe su one, okej, ali kao što ste rekli, neka žena pozove i kaže, ali da, njima sve lepo stoje. Oni su 38 broj ili 36, ja nosim 42. Tako da, apsolutno nema veze sa tim. Ja sam želela na početku da sve piroćance jednog dana obučem u pirotske šare. I nadam se da idem dobrim putem. A što se tiče roditelja i dece, došla sam na ideju kako bi lepo bilo da zajedno prošetaju, jer tradicija se uči od malena, tradicija se neguje i prenosi u porodici i eto, smatrala sam da je to jedan lep način da promovišemo svi zajedno i drago mi je što su se odazvali mnogi ljudi koji su razumeli tu moju ideju. To je bila poslednja revija. To je bila poslednja revija nedavno, da. Imate želju ili planirate da jednu reviju onako organizujete u Tvrđavi Pirotskoj, je li tako? Pa već dva puta mi je propala ta ideja, 2016. zato što nije bila još rekonstrukcija Pirotske tvrđave. Tada nisam mogla, a ove godine također su u pitanju neki radovi i da kažem da mi je izmaklo za nekih mjesec dana, ali nadam se da će biti treća sreća, jer smatram da je to jedan ambijent koji apsolutno odgovara ovome što radim, a inače i meni lično jako drag. Ambijent gde radim uglavnom najveći deo ovih slikanja, fotosessioni. A da li imate neku garderobu za muškarce koji ima pirotsku šaru? Nećete verovati, ja sam počela da radim
da dizajniram žensku odeću, naravno. Ja sam najviše imala naručbina, tako kažem, najviše prodala košulja muških, što je meni paradoks. Valjda je to ono, muškarac vidi, pa mu se svidi i onda kaže, dobro, to je to, ili imate veličinu, ok. Kod žena nas je to malo drugačije. Tako da, da, to su obično košulje, mogu da budu i poslovne, sa diskretnim šarama, obično su to kornjače, ne obično, nego uglavnom su kornjače, ili neke lanene košulje za leto takođe, ili su ovde sitne kornjače, ili na džepu jedna velika kornjača. Silvana, hvala vam mnogo što ste nas ugostili i što ste bili gost emisije 15 minuta. Hvala vama i ja se nadam da ćemo svi zajedno i poštovati i prenositi našu tradiciju, jer ovo nije samo tradicija Pirota i Juga Srbije, ovo je srpska tradicija i verujte, jako, jako je cenjena u svetu. Gledali ste 15 minuta, a moje ime je Milica Milojević-Kostić.